Ja radim u Energoinvestu, u jednoj fabrici koja je nekad bila veliki gigant. Sada imamo minimalne plate, 5 milijardi i 800. Za te pare uopće ne može da se preživi za mjesec dana u Sarajevu. Sarajevo je jako skupo. Ne interesuje uopće politika, mene interesuje samo da preživim ovaj život, da imam egzistenciju života svoje djece i familije. Skupo je, mračno je, ružno. Ljudi se ovdje ženom drži u Sarajevu. A ona, kad se prođe, opet se to sad kome. Reci mi, koliko je tvoja plata mjesečna, koliko ti možeš prisutiti? Pa šta ja znam, ona, meni dođe plata nego 50 maraka. I ne, ne može biti. Može biti ta tvoja plata? Koliko dana vremenski? Vremenski. Pa je s odnosno sam ovak, nisam možem, možem biti šta da, 10 dana. Kako ostale dane se stavaš? Ostalo se grebeš od staraca, foliraš nešto, potredaješ. Samo skoli maraka, dinara, maraka, dolara, šilinga, sam bila od mora. Marko dobra plaća. Završio sam škole, od 2 godine nemam posla. Primiđa sam ovaj posao da radi, nije ništa, moraš nešto raditi, moraš zarađivati. Jel možeš se znat koliko možete dnevno da zaradi? 200-300 miliona, men dosta. Dosta mogu da radi, 200-300 dinara. A naši se koji školu završio? Završio sam saobičajnim. Saobičajnim? Jesu, 4 godine. Nemam svog posla, ništa, moram nešto raditi. Možda jedna marka na crnom ništa. Plaćamo 120, 121 prodajemo, 120 i po, znam se kako da. To neko mora zaustaviti, ove švercere neko mora zaustaviti. Oni se bogate preko noći, a mi moramo uzeti pa bilo da je pošto.